Ja sam zaista impresioniran sa ovom konferencijom. Videli ste koliko je ovo bio jedan eminentni skup. Učestvovao je ambasador Portugala, predstavnici kapitala Portugala, Švajcarske i slobodno mogu da kažem da mi je zaista zadovoljstvo što prisustujem jednom ovakvom međunarodnom skupu koji se tiče infrastrukture i finansiranja u našu infrastrukturu i pre svega sport. A sa druge strane, drago mi je što je tužiloštvo uzelo svoje učešće jer bez bezbednosti ljudi i imovine jednostavno neće biti ni finansiranja u sportske objekte. Tako da mislim da smo svi mi ovde danas na zajedničkom zadatku, a to je da od Srbije napravimo jedno bolje, srećnije mesto gde ćemo razvijati jedan novi sistem vrednosti, sportski duh, gde ćemo vratiti publiku na stadione, nadam se na moderne stadione kao što smo imali prilike da vidimo stadion De Luz u Lisabonu ili stadion Dragao u Portu i da ćemo jednostavno u Srbiji imati takve stadione, ali da ćemo imati bezbednost svih onih koji dođu na taj stadion, da na stadion treba da dolaze i porodice sa decom, da se razvija jedan sportski duh i viteštvo i zaista država možda po prvi put je ozbiljna da se obračuna sa nasiljem, da zaustavimo nasilje, a da promovišemo prave sportske vrednosti i da ih vratimo na stadion. Da li je 1. januar zaista datum kada možemo da očekujemo tu promenu? Da li će od 1. januara zaista krenuti država u tu konkretnu borbu protiv nasilja? Zaista smo imali primere da svako ko je recimo napravio do sada incident na stadionu kada govorimo o lomljenju stolice ili paljenju tribina, nije procesuiran na kraju, nije zaslužio kaznu. Da li je 1. januar taj datum kada možemo da očekujemo da će biti bolje? Pa apsolutno, to je datum gde jednostavno nema više, gde sve maske padaju. Ili ćemo imati pobedu države nad nasiljem ili će jednostavno nasilje pobediti. A to će samim tim povući toga da niko od investitora neće želiti da gradi ovde stadione, da ulaže u sportsku infrastrukturu, jer jednostavno mi ne garantujemo znači pravnu sigurnost. Znači 1. januar je taj datum od koga će se doneti novi zakoni koji se tiču zakona o sprečavanju nasilja na sportskim priredbama. I jednostavno država je već u ovoj godini pokrenula neke inicijative gde je jasno stavila do znanja da nasilje neće biti tolerisano i da će biti veoma oštro sankcionisano. Tako da od 1. januara možemo očekivati samo rezultate, a jednostavno nakon te godine da kada država obezbedi bezbednost svih učesnika sportske priredbe, kada se obezbedi pravna sigurnost kapitala, da očekujemo i ove investitore i da ljudi jednostavno ulažu, naravno da bi zaradili, ali pre svega da bi Srbija dobila moderne stadione, jer kao što smo videli mi praktično imamo samo dva stadiona koja su u nekoj trećoj kategoriji, a pitanje je da li će i oni dalje ispunjavati uslove koji su veoma visokija koja je propisala UEFA i da postignemo te profesionalne standarde. Znači, ovo je naš zajednički prioritet, a znamo koliko je sport važan za ovu zemlju. To je jednostavno odraz jednog stanja nacije koji je nama važan, tako da će, što se tiče tužiloštva i drugih državnih organa, mi ćemo učiniti sve u okviru naših zakonskih nadležnosti da rešimo ovaj problem. Ja sam zaista optimista i očekujem od Srbije da zaista napravimo ono što su radili i Švajcarci.